Ja, gore je skoro nemoguće, ne znam koga reši. Dvajko puta više nego što, znači 250 litara u sekundu, a padavine koje su za projekt... Čekaj, on svi te komšije ne može da ni uvakaš. Hoće da gaješ večer, kad će je večer. Ovo je najmanje. Znači, litar 80. Jelo vam je. Спомнят это то, что лично у меня 80 литров, я не могу сказать, что это не так.